I pozdrav ljudi, dobrodošli na moj kanal, dobrodošli u još jedan novi video. Eto, u današnjem videu menjamo pločice za kočnice na ovoj moje E-klasi. Do sada ja to njemu nisam menjao od kada sam ga kupio, primetio sam da su poprilično pri kraju, tako da sam kupio juče kočnice, to jest pločice, i danas ćemo da menjamo. Vidite marku za koju sam se odlučio. Znači, ovaj komplet je za prednje točkove i on košta 3.500 dinara. Znači, oni su mi nudili razne, u Kit Commerce sam kupio. Evo su. Da vidite kako oni izgledaju. Nisu u kompletu sa senzorima, tako da ću morati da sačuvam stare, ali nema veze. Nudili su mi razne marke, dakle i onaj Tešar i ne znam još koje su bile, Bosch je bio, ja mislim, 4.500. Ja sam se odlučio za ove Valeo. Eto, ovaj, kao god sam kupio neki njihov proizvod, nisam pogrešio, tako da nadam se da ni sad nisam pogrešio. Ništa, idem da skidam točak, da pripremam alat, pa se vidimo malo kasnije. Evo, došlo je vreme da skidamo šapu. Tako, odvijamo ovaj gornji šraf. Pa ćemo da odvijemo donji. Pa ćemo malo da odaljimo klip kako bi lakše spala šapa. Evo ga, šapa je spala. Sad ćemo to da okačimo lepo ovako na jednu kukicu, da ne bi pokidali ovaj kabel. Sad ćemo da skinemo stare pločice. Evo ga. Znači, evo vidite, stara pločica. Ovaj limčić je, neću da skidam jer nisam u kompletu dobio. Znači, u Valeo kompletu dobijate samo klot kočnice. To je pločice, ja kočnice. Ja sam sve uhvatio za kočnice. To su u stvari pločice. Ćemo lepo malo ovako da očistimo ove šačiće dole. Evo, malo tu nekog trunja. Dobro, gore nema. I stavljamo nove. Opa. Evo, jedan smo namestili. Ide drugi. I namestili smo i drugu pločicu. Tako da tu su sada već nove. Sada šta nam treba? Jedan ovako mali, malo ovako stega. Znači, to će nam služiti za vraćanje ovog klipa. Jer ukoliko ga ne vratite, nećete moći ni da namestite nove kočnice.
to jest nećete moći da vratite šap. Evo ga, vraća se ono, ali polako. Malo mi beži ova stegica. Naravno, imate da kupite i komplet za vraćanje. Za vraćanje klipa. Ali posluži ovako nešto. On treba da ide glatko, znači evo vidite, ja ga bukvalno vraćam sa tri prsta, zavijem u stegicu i to ona čak malo ide i ukrivo, nije baš u nekom stanju, iskreno da vam kažem, ali radi posao, to je bitno. Nema potrebe da kupujete taj set, evo vidite, možete to sa jednom običnom ovakvom stegicom. A ono je ipak za neke profesionalne majstore i za te neke klipove koji se uvrću prilikom vraćanja. Znači koji se onako rotiraju prilikom vraćanja. Evo, vraćeno. Znači bitno je jako da ga oterate do kraja. Ukoliko imate neko škripanje prilikom stiskanja kočnice, to su ovi ovdje klizači u pitanju. To bi bilo poželjno da podmažete. I to sa silikonskom mašću, znači nikako top mašću. Znači vraćamo šrafove. Zanimljivo da ovdje nema senzora. Onaj klasičan senzor što se ovdje priključuje, ovdje ga nema. Nisam ni znao da ga ovdje nema, iskreno. Trebalo bi da neki put uradim i zadnje. Kočnice isto su u poprilično lošem stanju. Mislim, onako negdje otprilike na pola su. Ali ovaj, znate da automobili pozadi malo manje troše. Više se troše prednje. Stegli smo donji, stežemo gornji, e tako još malo, ćemo donji, opa, i kraj priče. Eto, i nikakav naum, ovo nije, ovo može bukvalno svako uz pomoć nekog osnovnog alata. Evo šta sam koristio za ove šafove gore na klizačima, Gedora 13, krckalica, ovo za stegica, ova građevinska, ovo je za one za šalovanje. Šrafciger, što sam malo vratio klip ovdje na kočnici, na pločici, znači vratio ga samo malo da bi lakše spala ova šapa i to je to praktično. Naravno, ključevi za skidanje točka i dizalica, to neću ni da pominjem. Ukoliko imate senzor ovdje, onda ćete morati da imate i špicangle i to je praktično sve. Znači, sve vam ostaje jedino da kupite pločice. E sada, zašto se ova šapa malo ovako klima ovdje, iako sam ja stegao šrafove? Pa zato što je ovaj klip sabijen skroz do kraja. Znači, ja sada kada bi stisnuo kočnicu, to bi sabilo kočnice i to bi čvrsto stajalo. Također, ona ima i ulogu i da malo pridržava ovaj disk koji se drži ovdje na jednom šrafiću. Tako da, diskovi su dobri. To nećemo da diramo. Tako da, eto, to je sav naum. Sad ću ja da odradim i drugi točak, pa ćemo onda malo da testiramo kočnice. Thank you.
kao što ste vidjeli, obavili smo jedan mali test. Ono što mi je bilo malo neobično jeste da na levom točku nije bilo senzora, na desnom postoji senzor, dakle eto, samo na desnom točku je senzor, koji sam naravno vratio stari, nisam teo da kupujem nov, nema potrebe zaista. I ovaj, evo, kao što ste vidjeli, kočnice dobro rade, dakle pre neki dan sam zamenio stabilizatore, a evo sad sam iskoristio ovo lepo vreme da zamenim i kočnice. Ništa ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Lajkujte ovaj video, zapratite kanal i komentarišite. Dajte neku ideju u komentarima za neki novi video. Hvala vam puno što me podržavate i pratite. Navratite u moj live večeras. A do sljedećeg videa, veliki pozdrav. Ćao!